Ćao, ja sam Vuk Vukašinović i u ovom videu ćemo pričati o držanju ili posturi. Identifikovat ćemo najčešće probleme, pričat ćemo o tome kako oni nastaju i kako ih najlakše ispraviti. Pre svega, želim da zamislimo prava leđa ili pravu kičmu kako se to u narodu govori. To izgleda ovako. Kada razmišljamo o pravoj kičmi, mi u stvari razmišljamo o grudnoj krivini koja je na napred i lumbalnoj krivini koja je na unutra. I sada, kada imamo te dve krivine, to je u stvari u vinklu ili ti simetrično, tako da nas ne vuče ni na napred ni na nazad. Dobru posturu od ozgo na dole odlikuje uvučena brada, ramena na nazad i dole i to sve izgleda kao da želim da pogledam svoje grudi. Lumbalna krivina postoji tako da je zadnjica blago izbačena i noge su prave, tako da to zadnjici dozvoljavaju. Gledajući od ozdo na gore, glavni problemi u posturi su pre svega nepostojanje lumbalne krivine i onda zbog toga da bi kičma bila simetrična, ramena upadaju na napred, a vrat se izbacuje na isto tako napred. I sada mi samo fali telefon da bi vam sve izgledalo normalno. Vidite, čak ni nemam telefon, ali već izgleda normalno kada stojim u ovoj poziciji. Kako do toga dolazi? Naši mišići i meka tkiva, tetive i ligamenti reaguju na određeni položaj tako što se na njega prilagođavaju. Drugim rečima, ako mi provodimo, a provodimo više sati dnevno u ovom položaju, naši veliki leđni mišići ili latissimusi će se razvući, izgubiti svoju kontrakcionu snagu i prosto će biti takvi lenji i neaktivni, dozvoljavajući nam da budemo u lošem položaju. U isto vreme, grudni mišići će se skratiti dosta i bit će napeti i prosto nam neće dozvoljavati da se otvorimo kad i kako mi to želimo. Uz to, naš vrat da bi izbalansirao celu stvar i da bi mi mogli da gledamo napred, on će da se izbaci i glava će nam stajati ovako. Dakle, naš će pogled biti paralelan sa podom, ali mi ćemo biti u jednoj totalno lošoj poziciji gde su nam trapezi kontrakovani i lopatice su se popele na vrh leđa. E sad, do toga dolazi tako što mi sednemo da pričamo, sednemo da radimo, sednemo da jedemo, sednemo da idemo, kola, avion ili sve ostalo i uglavnom veći deo života provodimo sedeći. Dok radimo druge stvari, mi u stvari nismo ni svesni da mi sve snage i sve vreme radimo na tome da pokvarimo svoju posturu i da se zaokruglimo, da izgubimo lumbalnu krivinu, da ramena upadnu na unutra i da se vrati iskrivi. Danas ćemo uglavnom pričati o gornjem delu leđa ili torakalnom, dok ćemo lumbalni deo i zadnjicu ostaviti za neki drugi video jer oni to zaslužuju. Sada ćemo se prebaciti na teren, gde sam za vas mislio rutinu koju možete raditi svaki dan, više puta dnevno, nekoliko puta nedeljno, ali u svakom slučaju uporno, postojano i što češće. Naša rutina se sastoji iz dva dela, gde u prvom delu radimo stezanje i postizanje obimnog pokreta, da bi u drugom delu naše rutine mogli da se bavimo kontrakcijom mišića koji će da nam pomognu da se dobro držimo. Za ovo će mi trebati pomoćnik, tako da ću da stvorim mog kolegu i brata Savu ovako. I on će da nam pomogne da ovo sve bude kako treba. Lepo razmišljamo. Imate roller, možete da koristite i neku polu-loptu, pilates loptu ili nešto slično, ali mi ćemo pričati kao da je sa rollerom, vi ćete shvatiti kako to izgleda. U ovoj vežbi roller ćemo pozicionirati negdje u nivou lopatica, može malo gore ili malo dole, i može da se promeni u toku mobilizacije koja bi mogla da traje od 2-3 do 10 minuta. Stomak ćemo držati skoro stegnutim, tako da se ne otvara previše. Ajde samo kreni sa tom vežbom, stisneš stomak, ruke mogu da budu negdje u nivou grudi i evo. Pravimo znači otvaranje, pa se vraćamo u početnu poziciju. Sad možeš da gurneš roller malo dole, tako samo se pomeriš, pa isto, otvaranje i zatvaranje. Kičmene pršinove povezuju ligamenti koji će se na ovaj način malo istegnuti i dozvolite nam da dođemo u neki dobar položaj za sledeće vežbe. U nastavku želimo malo da istegnemo grudne mišiće kako bi nam one dozvolili da se grudni koš otvori i da mi postignemo tu dobru poziciju. Ovde ćemo iskoristiti što kod vrata ili neku drugu stabilnu površinu koja će nam dozvoliti da se oslonimo i da se fokusiramo na grudi. Otvorit ćemo ranu maksimalno na spolja, nećemo dozvoliti da se ovo desi jer ćemo time istezati deltoid rameni mišić, a mi hoćemo da istegnemo pektorale. Napravim sad adaptaciju. I
još će se fokusirati na izdah u finom delu tog polja. Provešćemo 2 do 3 puta po 30 sekundi u ovoj poziciji, što će sigurno da nam da nešto više obima potreka u ovom. Sljedeća vežba se zove Child's Pose i isto se odnosi na istezanje grudnih mišića, ali i ramena, kao i torakalnog dela kičme. Stavi zapču ruke na klupu. Koleno se otprilike ispod kukova i sada imamo dve pozicije ovdje. Jedna je stisnutog stomaka, to je sada pozicija koju Sava drži, gdje jednostavno samo vrši pritisak na dole i pokušava da istegne striktno grudi i ramena iz ove pozicije. I druga pozicija kada pusti lumbalni deo i još, gdje uključujemo malo i torakalni deo kičme, ali se u svakom slučaju istežu i grudi i ramena. Predlažem da budemo 10 sekundi u jednoj, 10 sekundi u drugoj poziciji sa stalnim pritiskom i da to naizmenično radimo minut do minut. Sljedeća vežba je Camel Cat. Stani u promjedominantnu poziciju, molit ću lepo. Imamo dve ekstremne pozicije kičme. Jedna je gdje od repa pokušavamo sve do glave da ubacimo na unutra, zadržimo 3-4 sekunde i druga pozicija, kada ćemo sve otvoriti i sforsirati maksimalno lumbalnu krivinu i pustiti glavu na gore. 2-3 serije po 10 ponavljanja su sasvim dovoljne i treba imati punu koncentraciju na svaki pršt. Nakon ove vežbe, u istoj poziciji, napravit ćemo torakalne rotacije. Savče, ostavite. Dakle, jedna ruka je iza glave, pravimo rotaciju iz maksimalno unutrašnje u maksimalno spoljašnju otvorenu poziciju i uvek treba da se zadržimo barem 2 sekunde na krajevima i izdah u tome jako pomaže da možda se pomerimo još santimetar dva. Sada kad smo u prethodnim vežbama popravili malo svoj obim pokreta, malo se mobilisali, sada je vreme da se bavimo kontrakcijom mišića kako bi ojačali, iskratili ih i dozvolili našem telu da trajno bude u dobrom položaju. Ova vežba se zove Snow Angel, može da se radi ili ležeći na stomaku ili u pretvoru kako ću kasnije pokazati. Palčevi su okrenuti na gore u ovoj poziciji. Sada će Sava da napravi kontrakciju u leđima i da napravi rotaciju do pozicije kada će mu ruke biti na zadnjici i dlanovi okrenuti na gore. Ajmo napred i onda će se vratiti, vratit će palčeve na gore i uradit će 2-3 serije po 10-15 ponavljanja. Imamo i varijantu ove vežbe u pretklonu. A i u ovoj i u prethodnoj varijanti možemo nečime da se opteretimo ukoliko smo dovoljno jaki za to. Za posljednje dve vežbe ćemo koristiti gumu. Predlažem da kupite dve jačine tako da možete da ih koristite. Predlažem da ukoliko sebi kupujete ovako nešto, uzmete dve jačine, tako da za pojedine vežbe možete da koristite jednu ili kad ojačate da možete da koristite dve. Ova vežba se zove face pull sa rotacijom, ja je zovem 90-90, bit će vam skroz jasno zašto. Sava kreće iz neutralne pozicije, isprsio se i sada će po 90 stepeni od sebe da vuče laktove nazad i sada će oko ose svog lakta da se zarotira na gore. Zadržat će sekund 2 i onda će se istim putem vratiti nazad. Predlažem 3 serije po 10 ponavljanja, i verovatno da kako ojačavate možete da koristite i nešto više opterećenje. I za posljednju vežbu ćemo verovatno koristiti nešto više opterećenje nego za prethodnu. Sava će u ovom slučaju uzeti obe ručke u jednu ruku. Isprsit će se, zauzet će neutralan stav i sada će vući samo lakat na nazad i dole. Ovdje imamo fokus na velikim mišićima leđa i pokušavamo da što više krvi upupamo njih. Radit ćemo 10 ponavljanja, opet možemo malo da se zadržimo na kraju ovog pokreta i onda ćemo prebaciti na drugu ruku i uraditi isto 10 ponavljanja i to ponoviti 3-5 puta. Nadam se da vam se dopala moja rutina, probajte da je uradite svako jutro, ja mislim da je tako najbolje, da se prvo protegnete i onda da što više krvi upumpate u te mišiće kojima je to najpotrebnije. Verovatno ste svoju lošu posturu stvarali godinama, tako da budite strpljivi i zadovoljavajte se laganim napretkom i budite postojani i redovni. Ukoliko vam se svidjela priča, pretplatite se na kanal klikom na subscribe i na zvonce ćete upaliti notifikacije, to će meni dosta značiti
a imam dosta toga gotivno da podelim s vama u nastavku. Ćao!